Zen priče. Ako voliš, voli otvoreno. 20 monaha, jedna monahinja po imenu Ešun, učili su o meditaciji kod izvesnog Zen učitelja. Iako obrijene glave u jednostavnoj odeći, Ešun je bila veoma lepa. Nekoliko monaha se potajno zaljubilo u nju. Jedan od njih joj napisao pismo u kome je izrazio želju da se sretnu nasamo. Ešun mu nije odgovorila. Sljedećeg dana, čim je učitelj završio s predavanjem, ustala je i obratila se monahu koji joj je uputio pismo sljedećim rečima. Ako me zaista toliko voliš, dođi sada i zagrli me.